I nastavljamo premijerno. Mi ga krijemo, nećemo pokažemo ko je on. Da, napokon. Ta-na-na-na. Milan pravim razlogom i povodom kod nas. Napokon kod nas. Napokon. Pa znam da ste me zvali milion puta i ja sam vam uvek imao isti odgovor zato što nemam muziku. Sad imam muziku, doneli smo ovde spot, ako neko ne pusti spot, znači dižemo zgradu, to je Pinkova. Bože, ići spot, to smo sve govorili. Ne, to mi je najbitnije zato što bih volao da stvarno ljudi vide na čemu smo radili, zbog čega sam 1,5 dana čekao posle onakvog uspešnog albuma i kuda smo se pomerili i kako ja vidim muziku danas. A super je ceo taj, govorimo o pesmi Ego i sada čitava ta kampanja po društvenim mrežama ide hashtag Ego i tako dalje. Ti si se potpuno sada nekako kada govorimo o žanru preorijentisao na nešto drugo i to stvarno super zvuči. Da, pa nekako još od 2009. kada sam počeo da snimam te neke solo, face i slične pesme koje su tada bile okarakterisane kao tinejdžerske i tada sam ja od uvek u stvari znao i slušao i rock, i pop, i folk, i dubstep, i sve ostalo, i hip-hop, tako da mi nije ni malo bilo teško da uđem u studio i da sa Bubom i Alom, koji su ovih dana jedni od bar u tom žanru vrlo uspešni i dogovorili smo se lako, otpevao sam pesmu za jedno pola sata i to je bilo to, svidio mi se tekst, sve je leglo. Pesma se zove Ego, ja mislim da nema osobe koja može bolje da karakteriše ego i probleme sa egom od mene. Tako da se ovih dana igramo na društvenim mrežama. Da, igramo se toga da sam ja egoističan, ali nema veze i da jesam i to je za ljudi, pa moramo svi da imamo neke manje. A kako je ti 1 dana tekla priprema i uopšte potražnja za nečim što ćeš da izbaciš? Mi znamo da si ti vrlo profesionalan i da ti dok ne nađeš tako nešto i slušali ste mi u Pinkovim zvezdicama koliko ja obraćam pažnju na detalje. Meni je potrebno da se poklopi bukvalno sve i vizuelno i da bude sa nekom porukom i da opet bude pitko svim tim ljudima kojima se obraćam i da me razumeju oni koji me nisu razumeli i tako dalje i tako dalje. I onda je tu bilo jedno 26 demo snimaka, ja sam obišao jedno 10-ak studija, pravio sam sam, imam u planu album koji ne... Pa ja bih voleo da se desi na leto, ali neće se stići to tako. Zato što si temeljan toliko. Da, neće se to stići, ali bit će dosta novih stvari, zato što mislim da je publika spremna na sve to. Stvarno spremna, ja smo te toliko fora u tome što tipa pre par godina kad sam počeo da oblačim i da nosim stvari koje danas svi nose, tad je to bilo wow, strašno, obukao helanke, spuštene mu plavamo kosa i slično, pašćemo pantalone i to. I onda ja u stvari moram da sačekam da se ovde ukalupe svi da skapiraju šta ja zapravo imam da kažem, a mislim da ima dosta lepih stvari tu i da zajedno možemo i da se radujemo i da plačemo i tako. Trudim se da se na taj način najviše povežem sa ljudima. Kako je izgledala ova medijska ilegala tvoja od 1 dana? Jesi se malo odmorio od toga, od posjećivanja portala, pozivanja novinara? Ja se nisam nikome javljao i ovim putem se javno izvinjavam svima. Sada je tu PR koji će da se javlja svima i pored tome što sam se odmorio od toga, pokušao sam ova 2 meseca da se odmorim, ali nisam uspeo jer sam morao da završavam sve ovo. Tako da, to je to. Evo, stopiraj me. Stopiram te. Dakle, stajemo na najzanimljivijem delu, idemo kratko na pauzu i brzo znao sam, tako to radite. Ostaje Milan sa nama. Ostanite sa nama jer Milan je tu. Nova autorska emisija Sanje Marinković-Pepeljuga već od sutra na programu televizije Pink. Očekujte spektakl, videli ste sada upravo i najavu, ali vi, dragi gledalci, dobrodošli u studio 3 televizije Pink i uživo premijera Vikend specijal. Sa nama i dalje naš dragi Milan Stanković, puno povoda da razgovaramo sa njim i nakon duže medijske pauze. Evo, hvala Milane za tu ekskluzivu što si došao kod nas. Uvek, tako smo se dogovorili, tako smo obećali i to je to. Bili smo najuporniji, priznaj. Između ostalog, da, ali zna se da je TV Pink moja omiljena kuća. Tako.
Odlično. Milane, se slažeš, mi imamo našeg ludog reportera, on se zove Nemanja Vujčić. Ja znam ko je Nemanja Vujčić, ja bih voleo da vidimo šta se trenutno dešava s njim, pošto ono što sam vidio malo pre... Obećava spektakl. Obećava spektakl, tako da pitanje je da li ćemo napustiti emisiju, šta će se desiti. Ili ćemo prekinuti ovaj... Da. Dobro, kako ti... Nastavljamo dalje. Milane, šta misliš o ovom otvaranju vrata svoga doma i pokazivanju intime i određenih stvari? Nisi neko ko je u medijima plasirao svoje privatne stvari? Ne mislim, da ne razmišljam još o tome. Da pokazujem I imamo te socijalne mreže na kojima mogu da kontaktiram direktno sa publikom koja mene zanima i koju ja zanimam. Ovako svima ostalima da se... Nisam toliki egzibicionista da to radim, ali poštujem, mislim, svi smo mi različiti i sviđa mi se kako izgleda dom Miloša Bojanića. Otići ćemo tamo kad bude bilo leto na neki bazen. Da, ima super bazen. Sad će da vide i gledalci kod Nemanje kako to sve izgleda. Govorimo još o novoj pesmi. Evo, stižu mi poruke od tvojih kolega da te pozdravimo puno i da ti je pesma fantastična. Jesu ti čestitali? Ko te zvao? Ko ti je šta rekao? Čestitali su mi oni koji su mi bliski, su mi čestitali, oni s kojima se družim. Generalno, nema ih mnogo s kojima se družim, ali sam sa svima okej. I Kola je već objavila, bila pesmu na svom, Ćao Niki, Ćao Rea. Kakva je Rea? Si vidio Reu? Pa ne sam ja o tome da pričam. Zašto? Pa zato što su to intimne stvari ljudi, kao mi smo prijatelji, ali preslatko naravno, preslatko jedno stvorenje i želim im stvarno sve najbolje da bude živa i zdrava i video sam je i mislim da stvarno je Nikola i ja sad kao majka skroz dobila neku novu energiju i to je jako bitno da se svi menjamo s godinama na bolje. Dobro, kada nešto si mi tajanstven kada je ego u pitanju, Nemam što da budem tajanstven. Da je druga po popularnosti trenutno u regionu. Zato što bio nam je gospodin Vučić, Aleksandar Vučić nas je, eto, on mora da bude popularniji od Milana Stankovića, zašto? A on je na prvo mesto, je li? Dobro, pa tu si, da. Znači da imaš široke narodne mase koje te vole i podržavaju. Da, ne. Nije bitno to, bitno je da imamo sad skoro 4 miliona već za tako kratak period. I da je to ta publika i ta ciljna grupa kojoj želim da se obratim ovako. Ja u svakom trenutku na sljedećem albumu će biti i pesama koje su balade i ono što ja komponujem i slično, ali ovako se trenutno osjećam i mislim da je ta sama reč ego potpuno povezala čitavu stvar i mislim da smo postigli. Ja imam jedan divan predlog, da te još malo opustimo, pošto pretpostavljam da uvek postoji ono još i uvek prostora da se još malo opustimo. Meni malo pre zvonio ovaj alarm za buđenje, tako da sam se ja sad probudio. Znači ovo je tvoj period. Ja sam bio u klavu sinoć. Ovo je za mene jutarnji program, ali nemojte da me zove, znam u stvari da moram da budem i jutarnjem, to su mi rekli. Voleo bih da jutarnji program bude u ovo dobu. Dobro, dok jutarnji program ne bude u popodnevnim terminima, ekipa emisije Premijera uvek je rado pratila sve to što radi Milan Stanković, kako na nastupima, tako u muzičkom studiju, a i one možda malo ljubavne stvari, pa da pogledamo kako to Milan izgleda kroz premijeru. Gore nego sada. Milan kroz premijeru. Milan kroz vreme. I da vidimo taj prilog. Si nevolja, moja iako si njegova, na ego mi udara, noćas ubiću nekoga. Usne boje rubina, ljube bolje nego nijedne, tebe pogled kroz oblatima, odmah naslov navede. Svaki pokret njenih oblina, radi kokaina, rođena sa prokletima, a ja proklet sam od sebe. To mene dotiče, što si došla sa njim.
došla, kakva si mi uvijek dobro došla. Zovi se i nije da ne moram, zbog nje živim ko propise, otišena ne moram. Usne boje rubina, ljubav bolje nego nijedne, da ga posle kroz oblak ima, odmah na zlo navete. Svaki pokret njenih oblina, radi kokaina, rođena sa prokletima, a ja proklet samo sebe. Tu me ne dotiče, što si došla sa njim, sam kući otiče, ko svi ostali. Koža topni se, on mi se telo, loša si, a to me loši, znam, želiš me celo, zbog tog došla si. To me ne dotiče, što si došla sa njim, sam kući otiče, ko svi ostali. Koža topni se, on mi se telo, loša si, a to me loši, znam, želiš me celo, zbog tog došla si. Dobra si samo kada si loša, dobra si samo kada si loša, dobra si samo kada si došla, kakva si mi uvijek dobro došla. Da, bravo! Poštovani gledalci, gledali ste zapravo prvu televizijsku premijeru novog spota Milana Stankovića. A i Milan je gledao prvu televizijsku premijeru. I Milan je ostao šokiran kako to se izgleda na televiziji. Zato što sam bio u kolor korekciji i prošao sve faze tog spota i znam kako je izgledao, ali odlično i na TV, sviđa mi se. Dakle, mi smo još uvek raspoloženi i drži nas euforija od Milanove nove pesme Ego, dakle na YouTube svi odmah, kako ste ukačili poslednji deo. Gospodine Stankoviću, kada stali smo o naslovima i o medijima, šta smo tu rekli? Nekako smo onako u sekundi sasekli tvoj odgovor kada smo otišli prvi put na blok reklama. Pričali smo dosta o tome da nekako u svoju popularnost ide i ta strana medija i nekako uvek si na tapetu medija. Da. I zaista to... To je moja karma. Ali kako uspevaš... Ne vas, ne nas, nego mislim na medije u Srbiji. Ide ti od ruke nekako da to, znaš, kao pevači se obično žali. Ali znaš šta je u stvari moja najveća prednost? U trenutku kad sam posle Eurovizije bio zabranjen i to 2 godine me nije bilo, publika je bila ta koja me je sačekala. A umeđu vremenu je bilo najgorih naslova i apsolutno sve predrasude koje su mogli ljudi da steknu negativno o meni su se tada desile. I na kraju me je publika sačekala i onda sam shvatio da je najbitnija veza mene i publike. Mediji su tu naši prijatelji, saradnici, onima sa kojima možemo stvarno da pričamo neke lepe ili zanimljive teme, ali ja gledam da u ovom vremenu kada su naslovne strane pune golih, krvavih, pošto se traži definitivno sve više i više se traže neki ekstremi, ja ne vidim sebe u toj priči. Ne zato što sebe nešto izdižem, nego zato što stvarno nisam tako ekstreman, ni ekstrovertan, ni egzibicionista. I onda kada ti bilo šta postaviš na društvene mreže, to se koristi za naslovne strane i za tekst. To dobro, to slobodno. I poslednje što je izašlo jeste tvoja fotografija na kojoj ti držiš cigaretu, a to je bukvalno izašlo. U spotu puši. Da, ali postavio je fotografiju na Instagram i svi portali su objavili. Pogledajte šta Milan Stanković radi. Prva sam kliknula da je šta se dešava. Kao sram ga bilo. Kao šta to radi? Tračara si ti, stara. Kako komentarišeš to i da li vodiš računa šta postavljaš upravo iz tih razloga? Da li bi nekad nešto objavio i kažeš, ma neću, izaći će po svim portalima pa će da me zovu? Ne razmišljam o tome šta će da kažu. Ja onako kako živim i to je to. Samo sam primijetio da ostavljaju u novinama, znam kako to funkcioniše. Imate 60 praznih listova i onda morate nečim to da napunite. I znam da u svakoj ili u svakom drugom postoji jedan list tu za Milana Stankovića gdje će biti neka priča za koju me niko ni ne zove ni ne pita i onda se to nešto desi izaći. Tako da sve dok to ne ruši onu priču koju ja gradim sa publikom, to je okej. Ja kapiram da
o nečemu mora da se piše i priča, koliko god istinito ili neistinito bilo. A čekaj, na dan zaljubljenih fotografija je uz komentar ponovo igri i odmah su naslovi bili da si se zaljubio, je li to tačno? Šta si to, Milane, objavio? Ali to je bilo za dan zaljubljenih. Da. Pa čekaj mi, ti znaš Ali da smo mi nisam spremni. bio sam sa devojkom, bio sam sa devojkom iz spota. Pa, malo si zagolicao mašta, tačno da znaju o čemu će tu da se radi i kakve će priče da kruže. Jel si čitao možda? Takva je pesma. Da. Jel si čitao posle komentare dole? Ne čitam komentare. Nikada? Ne pada mi na pamet. Pa ja sam to čitao prve 2-3 godine i nervirao se i da sam čitao te komentare ne bih mogao da opstanem. Da se ljudi koji se ne bave ovim poslom pitaju o tome šta i kakav bi trebalo da budem ja ne bi ni postojao. A i mislim da samo ako neko, ne daj Bože, ovde umre, on je sasvim voljen. Tako da te neke negativne komentare apsolutno ne. I kod mene na stranici važi pravilo i na Instagramu, sva sreća, pa imam toliko fanova, da samo pozitivni komentari ostaju. Ne želimo bilo čiju negativnu energiju u tom našem... Krasive su stvari. U tom našem krugu lepote i ljubavi koju imamo tu. A stvarno je imaš sa svih strana? Sa svih strana, od Japana, preko Poljske, Nemačke, ovde u regionu, na Balkanu, svuda ih ima i jako mi je drago što su me prepoznali u stvari. To je samo stvar da li se mi razumemo i razaznajemo. Dok Nemanja ne dođe do spavaće sobe. Dok Nemanja ne dođe do spavaće sobe, dragi gledaoci, Instagram, Milan Stanković, Facebook stranica, sve što vas zanima, pesmi Ego, uskoro ozbiljna turneja, mnogo iznenađenja i sve ostalo, da. Sve na turneja, kako, gde, šta, kako? Pa ja to ne znam, to imamo spisak, možda ima Jasna, možda ima Toma, možda ima imaju svi i to će biti na Facebook stranici, da. Kako su i dalje planovi promocije pesme u toku? Promocija pesme je tek u stvari počela. Mi smo je pustili na YouTube, a imamo sad dosta obaveza da se to postavi kako treba i da čitav taj projekat zaživi onako kako smo planirali, jer sve nekako se poklopilo, ima smisla i to će trajati i u tome trenutno uživam zato što 1,5 godinu dana se nisam bavio time, to mi je... Tačnije, samo sam išao na nastupe i što je jako naporan posao i zamolio bih ljude koji misle da je pevačima lako da znaju da sam ja kičmu ostavio u ovom kombiju putujući i slično, da bi mogao da sve ovo što sada radim ispratim. Hvala ti puno na ovom divnom druženju. Meni je bilo prelepo, ja ne znam zašto sam bežao i sklanjao se. Bilo je po našem popodnevu. Ako ćemo ovako zabavno i ovako vedro da se družimo uvek... Onda može češće. Može češće, obavezno. Onda kad god... Žao nam je, hteli smo ti pustiti jednu divnu temu o ludim fanovima, među kojima su tvoji, ali to ćemo onda za sljedeći put da ti sačuvamo, da pozdravimo sve krasive. Pozdravljamo sve i krasive, sve ostale fanovi, nove fanove, stare fanove i velike i male i one koji se javljaju na ulicama i bake, i devojčice, i dečake, i sve ostalo. Bravo! Širimo ljubav, šaljemo ljubav, slušamo Ego, a za sam kraj gostovanje Milana Stankovića, da pogledamo to kako smo te mi snimili i videli kroz premijer. Majko mila, posle onakvog spota sad ovo. Ajde. Pa prvi put sam ovdje, hoću da vidim kakva je ovdje publika i ja ovdje sedim. Kad svaki dan si tu, to, okean, more. Glumim Milana Stankovića. Ma dobro, mama. Ja volim da se svađam sa Gocom Tržan. Niste me vidjeli kako sam gladan. Pa cenzura neka i to. Generalno sviđa mi se kako je u Beogradu. Adut čuvam kao sljedeći singl. Jako smo bogati što se Starleta tiče. Pa koliko koštaju te pesme. Odlazim na te infuzije kod doktorke Branke. 30 minuta da se istušira. Dosta si me pitao. Slobodan sam trenutno. Prosto ne smijem da se snimam, manje. Sve svoje devojke teram da stavljaju silikone. I ovo staro vreme onih seoskih audicija. Pa ja nisam posesivan, dao bih. To je moj direktni kontakt sa svima njima. Zamislite to, kakvu ekskluzivu imate. Uvek izgubim. Neću više da pričam, mnogo ste me puta izblamirali kad god smo pričali o tome.